Ne postoji niko, citirat ću jednog od mojih uzora i danas mogu da kažem jednog od prijatelja, niko nije postao olimpijski šampion tako što je bio umeren. I niko nije postao olimpijski šampion slučajno. Ne možeš ti sa ulice da te neko pokupi i postaneš to. Toga nema. Toga je možda bilo pre 100 godina, kada nije postojao sistem struktura, niti bilo šta slično, pa si imao te ljude koji, konjima i vozom i brodom odu na olimpijske igre, pa su se prijavili u jednoj disciplini, ali eto, to se završilo nešto ranije, ajde da probam i tenis, pa osvojim medalju. A to je bilo tada, kada je to bio potpuni amaterizam. Sada je to apsolutno nemoguće u bilo čemu što je, kompetitivnije od takmičenja na igralištu u bloku jednom na Novom Beogradu. Zdravo, ja sam Milica, a ovo je podcast Božanstvena komedija. Cilj ovog podcasta je da razgovaramo o temama o kojima se ređe razgovara, o nekim tabu temama, da preispitujemo stereotipe, a ceo podcast realizujemo uz veliku podršku kompanije Visa. Naime, Visa ima jedan divan projekat koji se zove She's Next i o čemu možete više da saznate na njihovom sajtu. A cilj projekta She's Next je osnaživanje žena preduzetnica i pre svega edukacija. Visa se bavi preduzetničkom edukacijom, a mi se danas bavimo edukacijom u jednom možda čak i važnijem smislu, a tiče se emocija, otvorenog razgovora o njima i neki tabui i stereotipi koje preispitujemo u ovoj epizodi su, verujte mi, životno važni, a moj današnji sagovornik možda prvi put javno ovako iskreno govori o ovome. Sledi jedan vrlo emotivan razgovor i ja sam vrlo zahvalna sagovorniku što mi ga je pružio. Moj današnji gost je Ivan Minić, preduzetnik, konsultant, mentor, a između ostalog i stručnjak za pitanja duše. Kad kažem stručnjak, ne mislim formalno obrazovan da se time bavi, ali čovjek koji je zaista duševan, koji se bavi pitanjima duše i u ovom razgovoru otkrio je i deliće svoje sopstvene i hvala mu na tome. Jednostavno, izuzetnost gotovo uvek podrazumeva rad, posvećeni rad i neodustajanje koje je trajalo 10, 15, 20 godina. I vrlo je jednostavno. Samo treba 20 godina da ideš u rudnik svaki dan. Ljudi to ne žele. Kao što ne žele da rade ni bilo šta drugo što podrazumeva tu neku vrstu kontinuirane žrtve. A jel misliš da to ima veze sa godinama ili sa ljudima? Jel vidiš kod mlađih ljudi, pošto često radiš s mlađim ljudima, i kad sam ti rekla da menjaš ljude, nisam mislila samo na rad sa njima, nego njihov rad uz tebe u stvari. Meni je recimo fascinantno što ti na praksu uvek zoveš mlade ljude, što ti konferenciju izneseš sa jednim ogromnim timom mladih ljudi koje privučeš ti, tvoja energija i to što radiš, a oni zapravo dobiju jedno bukvalno neprocenjivo iskustvo radeći tu konferenciju. I na neki način radiš s njima, znači uzor si, edukuješ, objašnjavaš kako se neke stvari rade. Jel to, pomenuo si 7 godina, kao eto, to je ja sam očekivao da se nešto desi, pa se desilo posle samo 7 godina. Ja skoro nisam čula da neko rekao samo X godina. Prosto ljudima je samo, možda eventualno u mesecima, ne broje samo u godinama. Ja imam utisak da smo svi postali nestrpljivi, a možda su mladi ljudi još više nestrpljivi od nas. Pa vidi, jesu. Jesu zato što im se kroz javni prostor servira instant priča koja prvo je neiskrena i netačna najčešće, a onda je i nešto što ne može da se replicira. Jer ja kao inženjer naivac, barem dok ne diplomiram, jako verujem u to da nije važno da hoće stvari da budu dobre ili loše, važno je da je predvidljivo. Predvidljivo je da će nešto što zahteva veštinu i znanje da traje. Ljudi nisu spremni da podnesu tu vrstu žrtve, nisu spremni možda da stave sva jaja u jednu korpu ili mnogo, veliki procenat jaja u jednu korpu, jer naravno mogu da naprave grešku, mogu da se fokusiraju na nešto što će se sticajem socioekonomskih okolnosti ispostaviti kao pogrešno za 10 godina. Ali, mislim,
Čak i da to bude slučaj, a gotovo nikad nije, mislim, takvih slučajeva ima, možda ih nabrojiš na prste jedne ruke. Taj put je nešto neverovatno vredno, i ako je to, recimo, ajde, bliska mi je tema tehnologija, ako si ti opredelio za tehnologiju koja je, koja će u tih 10 godina lagano kreći da silazi sa scene ili biti u izumiranju, ti si i dalje naučio toliko toga da mnogo lakše možeš da se prešaltaš na neku drugu tehnologiju u odnosu na neko ko ne zna ništa o svemu tome. To jeste teško. Naročito što mi te sve stvari, to mislim da nema veze sa godinama, to je mentalitetska stvar, to ima veze sa ovim podnebljem, mi mislimo da je obrazovanje nešto što se završava. I može i tako, ali onda ne znaš ništa ceo život i budeš prepušten tome da ti neki šef određuje kako ćeš da živiš. Okej, ko je spreman na to, mislim, svako ima pravo živi svoj život na način na koji želi, ja nemam problem sa tim. Ja samo nisam taj lik. Ja ću da učim stalno nešto novo, jer mene to zanima, mene to loži. I ono što sam skapirao jako davno, a onda i potvrdio sebi i kroz svoje i kroz primere svih ostalih, pa recimo i Srđana Ercega, to je da ljudi ne mogu da ignorišu neverovatnu količinu ljubavi i posvećenosti koju ti spreman da usmeriš ka nečemu. Neko će da ignoriš, ali prikupit ćeš oko sebe neke ludake. Sa 5 ludaka možeš da uradiš neverovatne stvari. Sa 30 ludaka još više od toga. I uvek je stvar u tome da, ono, ako ne znaš kako da vodiš ljude, vodi ličnim primjerom. Jedan od najjednostavnijih načina da vodiš ličnim primjerom je da kažeš kada si kriv, da si kriv. Ja i dalje ne mogu odraslim ljudima koji su završili neke ozbiljne škole da objasnim da preuzimanje odgovornosti i gađanje nekog u odgovornošću nije lični napad. Znaš, kao, ne znam, radimo neki projekat i sad nas je 4 i zna se šta je čiji posao i jedan od nas nije uradio šta treba i ja kažem, okej, ti si kriv. Pa ne, mislim, kakve to veze? Pa, počinjemo od toga što ti kažeš da si kriv, a onda zajedno smislimo kako ćemo to da rešimo. Ali ako ja mogu da kažem uvek kada sam kriv, očekujem da to može da kaže i bilo ko drugi. Ili ne treba da radimo zajedno. Zato što ako pričamo o tome kako će to da izgleda pred klijentom, ja ću da izađem i kažem da sam ja kriv, nije uopšte važno, ali mi interno moramo da budemo neosvojiva tvrđava, ako ćemo to tako da definišemo. I to jeste ono što je veoma važno. Imao sam recimo jednu situaciju pre par meseci, gde isto tako stvar koja je bila stvar interno tima se prelila i na saradnike koji su to radili. Odnosno, ja sam pred saradnicima rekao kolegi koji je napravio grešku, da je napravio grešku i da je on kriv. I on je to doživeo jako strašno. I onda smo imali razgovor o tome i onda sam ja objasnio, vidi, ako ja ne kažem tebi da si kriv, nego se pravimo ludi, a svi znamo ko je kriv, kako očekuješ da kažem podizvođaču da je on kriv? I oni će da kažu, ne znamo šta se desilo. Ovako, ja sam kriv, ti si kriv, on je kriv i svi smo odrasli ljudi. Ko to ne može da podnese, ima toliko divnih poslova, fali ovoj zemlji bibliotekara, ima 1000 stvari koje neko može da radi. Ali ako pokušavaš da budeš neka vrsta lidera, to počinje od toga što kažeš kad je teško ja ću i kad je teško ne napred nego za mnom i kad postoji problem i kad postoji greška, onaj ko je kriv to treba da kaže. A vrlo često je kriv lider jer je on usmerio masu na neku stranu. I naravno da može da se dođe. I nije problem napraviti grešku. Nije problem napraviti ni istu grešku nekoliko puta, mada jeste malo odraz neinteligencije, recimo. Stvar je samo u tome da iz svakog tog iskustva bi trebalo da naučiš nešto novo. Možeš ti da napraviš istu grešku 10 puta zato što su okolnosti koje su dovele do te greške bile različite. Znaš, jednostavno, ne može sve da se predvidi na ovom svetu. Ja bih voleo da mogu sve da predvidim i moj mozak će raditi tako da će da razradi 1000 scenarija, ali i dalje neću predvidjeti sve. Fora i nije o tome da predvidiš sve. Fora je da
prostor za grešku svedeš na nešto što može da se iskontroliše. I onda kada dođe do problema, kada dođe do greške, to nije pomeranje brda, nego je treba se skloniti neka dva panja. Dobro, brate, ono, nećemo noća spavati, to ćemo završiti, ali ako treba brdo da pomerimo, to je nemoguće. Ajde da ga pomerimo iz oblasti nemogućeg u moguće, pa onda ćemo u mogućem da poginemo i da napravimo, nije važno. To je ono, ista stvar kao i sa preduzetništvom. Samo nemoj da napraviš one najgluplje greške. Napravit ćeš greške, sigurno prave ljudi koji su mnogo iskusniji od tebe, znaju sve, pa opet ne mogu da predvide i procene kako će stvari da se uradiš istraživanje i tržište na kraju ne odreaguje onako kako je bilo, ali odreaguje na neki način. Ti dobiješ neku povratnu informaciju koja je okej, samo nije onoliko dobra koliko si očekivao ili je više dobra nego što si očekivao. Pa prilagodi se. Ja mnogo volim dinosauruse. Znam. Oni se nisu prilagodili. Da. Nisam siguran koliko bi bilo komotno živeti da jesu. Siguran sam da bi haos u saobraćaju bio sličan kao što je i sad, bar koliko su sudeći po filmovima, ali oni se nisu prilagodili. Da li zato što nisu mogli ili zato što su mislili da su veći od toga, ne znam, ali iskustvo mi kaže da kogod se nije prilagodio, vremenom je nestao ili prestao da bude relevantan. Kako se ti prilagođavaš, pošto imaš običaj da pokrećeš razne biznise stalno, to je valjda isto deo dijagnoze, ne znam, ali nikako ne prestaješ, stalno nove neke biznise pokrećeš. U poslednje vreme ne pokrećeš ih sam, ajde makar nešto, znači ne radiš makar sve sam. Kako izađeš iz toga? Jel i dalje, pošto ne možeš da se kloniraš, ne možeš da budeš u 12 biznisa u isto vreme, jel delegiraš ili u nekom trenutku shvatiš da to nešto ne radi kako si očekivao pa se to zatvori ili prestane? Jer moraš da napraviš nekakav prostor životni za novi sledeći biznis. Dakle, kako rešiš da nešto uđeš u nešto i kako rešiš da posle nekog vremena izađeš iz nečega? Nisam još izlazio. Odnosno, jesam suštinski u nekoliko navrata, ali ne u baš klasičnom smislu. Prvo kako dođeš uopšte do toga? Pa dođeš do toga zato što imaš potrebu da nešto uradiš. I ne, mislim, imaš potrebu da nešto postoji i niko neće. I onda neko mora. Pa kad neće niko, iako verovatno postoji razlog zašto neće niko, ali okej. Okay. U skoro svakoj od tih situacija stvar je bila u tome da sam ja video potrebu za nečim, da ona nije bila samo moja, jer da je samo moja ne bih to radio. I da sam onda odlučio da pokušam pa da vidim šta će da se desi. Suštinski, mislim, svi moji biznis pokušaji su bili sa partnerima, samo u nekim situacijama to možda nije bilo formalno tako definisano, ali svi ljudi sa kojima ja radim, sa kojima sam blizak, su partneri u onome što radimo. Da nema njih, to bi bilo nemoguće. Da ja na njih ne mogu da se oslonim na način na koji mogu, to suštinski ne bi imalo nikakvog smisla. I ceo život, kroz sve što radim, što je i razlog zašto nemam firmu od 500 zaposlenih, jer u tom slučaju to nemoguće, nego imam nekoliko malih i deo sam nekoliko takođe malih, meni je jako važno sa kim radim, da se mi vrednostno slažemo i da mi jedni druge poštujemo i da na jedni na druge možemo da se oslonimo. I u svakom odnosu koji imamo u životu, bilo da je u pitanju posao, prijateljstvo, partnerski odnos ili bilo što slično, prva i osnovna stvar je da mi jedno drugo poštujemo i da mi možemo se oslonimo jedno drugo. Ako to nemamo, nemamo ništa. Jer to je osnova svega. Zašto nemamo ništa? Pa zato što kad je dobro, svi su tu, svakako to nije problem. Kad je loše, a realno nije baš nešto često loše, ali kad je loše, onda je dosta loše. E, tad je potrebna podrška. I ja sam imao par nekih situacija u životu koje su zaista bile teške iz raznih nekih razloga, i poslovno i privatno, i svaka od tih situacija mi je potvrdila da su ljudi kojima sam okružen najdivniji ljudi na svetu. Kako sam ja njih došao do njih, i to se, kažem, verovatno se takvi ljudi međusobno prepoznaju, a onda i mnogo radiš na tome, jer samo od sebe nećeš, šta god da ko misli i priča, ali mislim da je to jedan prilično dobar način. Naravno, ima i grešaka.
I to je sastavni deo toga. I jedna od stvari je da pogrešiš u proceni šta neko može. Ok, to se dešava. Ja zaista verujem da skoro svi mogu skoro sve, ako im je dovoljno važno. Nekima je lakše, nekima je teže. Ali da uz dovoljnu količinu truda i nekog zajedničkog rada na tome, možeš i od osobe koja nije spremna da napravi korak, kroz neko vreme da napraviš osobu koja će da se popne na vrh nekih stepenica. To prosto, mislim, život mi potvrđuje da je to tako. Naravno, ima ljudi koji će po svaku cenu da se brane od te mogućnosti. Njima ne možeš da pomogneš. I u takvim situacijama na neki način moraš da napraviš, ok, pokušat ćeš, mnogo puta ćeš pokušati, jer ti je stalo i trudiš se više nego što je neophodno, ali ćeš u nekom trenutku da kažeš, e, ok, ovo stvarno ne ide, daj da vidimo kako ovo možemo da rešimo. I bilo je, naravno, i takvih situacija. Naravno da delegiram. I naravno da gro stvari koje mi radimo su stvari u koje ja uopšte nisam uključen. Ili sam uključen na nivou onoga što je meni zanimljivo, pa ja onda dođem pa nešto tu gledam, pa smeta. Evo ne kažem, ja njima smeta. Ali ne možeš da delegiraš osobi u kojoj nemaš poverenje. Ne možeš da delegiraš osobi koja ne ume da komunicira i koja neće, kada dođe do problema, da kaže odmah šta se desilo i kolika je skala tog problema. Jer ako mi kažeš odmah šta god da se desilo, ja ću to da ispeglam. Mislim, ispeglaću u krajnjoj liniji tako što ću ja da snosim trošak toga i koga briga, mislim, imamo dalje. Ali ako ne znam da se to desilo, onda ne želim da znam šta sve još ne znam. Neću da pretpostavljam takve stvari. Želim da možemo otvoreno da pričamo o svemu i zato su moje firme male i zato su u njima u ovoj, da kažemo, matičnoj zaista, zaista sjajni ljudi, moji prijatelji, oni su tu svi po 5, 7, 10, 15 ili skoro 20 godina. A u ostalim firmama gledam da na osnovu onoga što je dostupno izaberem najbolje moguće. Naravno da ne možeš da nađeš apsolutno sjajne ljude za pozicije koje niko ne želi da radi, ali u datim okolnostima da nađeš najbolje moguće i da na neki način pokušaš da ih da izvučeš iz njih ono najbolje i zbog sebe i zbog njih, i da kada izvučeš ono najbolje, oni budu nagrađeni za to da razumeju kako sistem funkcioniš. Da, ono, neće niko da ti prebaci ukoliko si napravio grešku. Hoće kad je napraviš peti put istu, jer to znači da nisi koncentrisan. I tad, ako postoje objektivne okolnosti zašto je to tako, to je okej. Smislit ćemo zajedno neko rešenje. Ali moramo da pričamo otvoreno o svemu tome i da stvari, nateramo stvari da funkcionišu, jer nije prirodno da one funkcionišu tako. Znaš, kad sam imao sad razgovore sa praktikantima potencijalnim, to je dosta bilo ovako intenzivno i strašno na mnogo načina, ali ja sam potpuno otvoreno pričao sa svima njima o tome šta se od njih očekuje, kakvi smo mi, u kom slučaju taj posao jeste za njih, u kom slučaju nije, i čini se da su oni to sve dosta dobro skontali. Prema onome što sam dobio kao feedback od njih, jesu, a kada vidim kakva su mi se deca, i ne samo deca, ali primarno deca prijavila, čini mi se da sam uspeo negde da prenesem to i kakav sam ja i kakav je kolektiv i kako radimo na svemu na čemu radimo i ko su nam klijenti i tako da. Ja mogu da imam 10 puta više klijenata nego što imam. Ne želim. Biram. Biram otrov. Mislim, ne biram otrov, ali vrlo biram s kim će ti ljudi da rade. Ja, sa druge strane, ću možda da radim i sa nekima koje ne bih preporučio u mom kolektivu. Zašto? Zato što novac. Ja volim novac, dosta, i zato što, ne volim novac kao takav, nego novac omogućava razne stvari. I ja sam veliki ljubitelj stvari koje su mi omogućene. I to nekada znači da ću raditi sa klijentima koji mi se ne dopadaju nužno, na projektima koji mi se ne dopadaju. To ne znači da ću raditi sa onima koji su stvarno problematični. Neću. Ali, da, može da se desi da uđem u nešto što je kao, da neko dođe i viče na mene, na primjer. Niko ne viče na moje zaposlene. Na mene mogu da viču.
moja dnevnica je tolika da mogu da rade šta god hoće u principu, a vrlo verovatno ako viču, imaju dobar razlog, jer sigurno me nisu zvali da pričamo o tome kako je novi aparat za espresso baš super. Prvo ne pijem kafu, a drugo ne bih znao da kažem. Znači, zvali su me da rešavamo probleme. I zvali su me verovatno kad je već dosta dogorelo. I onda je potpuno okej da neko dođe i izbaci sve iz sebe, ti to saslušaš i kažeš, dobro, i šta ćemo sad? I onda dođete do nečega. Ili shvatite da ne možete da radite zajedno, ili kako god. Ali kažem, to je nešto na što sam ja spreman, nešto što ja prihvatam, ali nešto što ne želim za bilo koga drugog. Mislim, ono kao, raditi kod nas znači da, osim ako nisi malo blesav, nećeš nikad doživjeti burnout. Što ne znači da ja neću. Da, skoro si mi poslao tog saradnika za kog sam ti rekla da ga znam i da je divan, a ti si mi odgovorio, sva moja deca su divna. Pa jes. I meni je fascinantno to što ćeš ti da delegiraš prijatne stvari. Znači, ti si u fazonu, ja ću da idem tamo na vetrometinu i da me šiba vetar, a moju decu neće. Jel ti odgojiš decu ili biraš ljude koji su ti slični? Pa vidi, pre jedno 10 godina sam imao jedan razgovor sa prijateljem koji je tada došao da radi kod nas, koji mi je pitao, ali šta ću ti ja ne znam ništa od toga što tebi treba. Ja sam mu rekao, dobro, slažem se, ali ja ću tebi da naučim to što meni treba, treba mi 2 nedelje da te naučim za početak, pa ćemo lagano, ali tebe ne moram da vaspitam. A ja ne mogu nikog da vaspitam više, meni muka toga. Posebno što, ono, možda vaspitaš nekog od, ne znam, 12 godina, ne možda vaspitaš nekog od 30 godina. On je navikao da funkcioniše na određeni način. On misli da ono živi sa roditeljima i misli da čarape same završe u mašini za pranje veša. On izađe samo i baci ih svuda i keva prođe i pokupi, ali on misli da se to ne dešava, nego da magično završe tamo. E, taj što misli da magično završe tamo, on je verovatno nepodnošljiv u kancelariji, jer se je okolo sve ostalo. I dokle god je to u okvirima tvog stola, radi šta hoćeš, moj stoji uvek u haosu. Ali kad kreneš da ono, praviš problem i svima ostalima i da im komplikuješ život, to tako ne bi trebalo. I to je u principu to. Ono što sam ja negde razmišljao i kako sam probao da celu priču uobličim, što jeste razlog zašto je ona neskalabilna, ali mislim, baš me briga, jeste to da nađem ljude koji imam poverenja, koji su sjajni, koji mogu na sebe da preuzmu neki deo posla i koji imaju neka interesovanja i sklonosti, onda da ja probam da iskoristim ta interesovanja i sklonosti da oni u tom poslu budu bolji i budu zadovoljniji što su tu. Ne može naravno uvek, ne može, nigde ne bi moglo uvek, ali to jeste neka ideja. Takođe, moram da imam pored sebe još bar 1-2 osobe koje mogu da preuzmu kompleksnu stvar koja je nejasna, da je reščivijaju, da naprave modalitet po kome neko ko ne ume, ne može da rešava kompleksne probleme, može nakon toga da nastavi da radi sa time. Tako da to je taj neki miks. Ako ćemo da pričamo kako bi to trebalo da funkcioniše, da, ima nas nekoliko seniora koji radimo takve stvari, i imamo nekoliko onih koji su specijalisti za neke stvari, koji rade te stvari brzo, efikasno, mogu da ih rade mnogo, ali su te stvari, da kažemo, relativno jednostavne strukturno, ako pričamo o tom. I to je neki miks kako mislim da stvari treba da funkcionišu. Sve što je čudno, nepoznato, drugačije, novo, preuzet će neko od nas dvoje, troje. Najčešće su, ako je užasno komplikovano, sve ću preuzeti ja, pa ćemo onda da pričamo, pa ćemo da vidimo šta i kako. Ali ja sam proveo 20 godina radeći čudne stvari. Ja sam mnoge stvari sa, i kad kažem ja, mislim, sa timom saradnika u različitim kapacitetima, na različite načine, radio mnogi stvari prvi ovde. Ne mogu da kažem da je to bilo zbog toga što je neko rekao da to ne može, ali sigurno je malo pomoglo. A kako ti si bukvalno došao u situaciju da si onaj lik iz petparačkih priča kog zovu da skloni leš? Znači, ponekad, da. Kapiram da leševi ipak ne sklanjaš. Ima druga ekipa koja se time bavi. Ako je eko koža, stvari su dosta lakše, ali sad to nije važno. Ali jesi neko koga ljudi zovu kad je teško, kad je problem, jest, kad je neko drugi nešto već zajebao, kad je neko jest pogrešio, kad im je neko treći rekao da više sad ništa ne može,
oni ipak zovu tebe. Yes. Jel to, kao, jel to blessing ili curse? Kao, is it a bug or a feature? Kao, šta je to, čoveče? Kako si postao wolf? Pa nisam postao wolf, ne bih ja to tako rekao, ali ima ta neka kombinacija između Harvey Keitela i Michael Clark Duncana iz Zelene milje. Još to je to težak film. Jest. Zašto si sad to pomenuo? Pa, baš smo bili lepo raspoloženi. Pa jebi ga. Znaš kako, mnoga prijateljstva koja traju godinama i koja su rezultovala nekim sjajnim stvarima, bilo projektima ili prosto sjajnim iskustvima, su počela tako što je mene neko zvao jer je neko pre mene napravio problem i onda treba se uraditi za 7 dana nešto što ne može se uraditi za mesec dana i mi to napravimo i posle toga sam ja osoba koju zovu svaki put za sve što treba da se radi jer, eto, na kraju dana, ako ćemo da banalizujemo stvari, tako se desila i moja firma, ako pogledaš šta se dešavalo 6 godina pre toga. I većina drugih stvari, isto tako. Ljudi kad su očajni, onda se raspituju i pitaju, onda im neko kaže i onda ako je to nešto što nije potpuno suludo i nemoguće, a meni je interesantno i ja ću biti spreman da to uradim. Ono što je loša stvar je što to jeste izuzetno stresno i mislim, svakako to više ne radim na način na koji sam radio pre 10 godina. Jeste izuzetno stresno. Ono što je lepo je što možda tražiš beskonačno para. Znači, ono, ljudima je u problemu nešto što je neuporedivo veće, skuplje, kompleksnije od toga i to je posao od 2000 eura koji ćeš ti naplatiti 6. Nećeš ga naplatiti 30 jer nisi džukila, ali brate, kako da ti kažem, da si se javio 4 nedelje ranije, to bi bilo 2000 eura, sad pošto si se javio 5 dana pred, to znači da nas četvorica treba da ne spavamo narednih 5 dana, mora da, ono, mora neko letovanje na Maldivima da se plati da bi to moglo da se desi. I u principu, ono, imaš klijente koji to žele, imaš one koji ne žele, ali kada to prođe i kada pobedimo, neko bi bio u fazonu, ok, to je to, idem dalje, a ja sam u fazonu, ajde vam dam jedno 2 nedelje da se iskulirate, onda sednemo da se ove stvari više nikad ne desi. Da li ćete mene da zovete ili nećete, nije važno, ali vama da se ne desi više nikad, da vam ja objasnim neke stvari, zašto vam se to desilo i tako dalje, jer vrlo često pričamo o stvarima koje su tehničke prirode, vrlo često se to desi zato što ili sa strane klijente ili sa strane agencije ljudi ne razumeju kako stvari funkcionišu i koliko je vremena potrebno. Meni nije problem da im objasnim. Ja mnogo volim da objašnjam kako nešto funkcioniše. I onda ja to lepo objasnim i oni više ne prave takve gluposti. I kad dođu sledeći put možda u situaciju koja je povuci potegni, pošalju mail ili pozovu da pitaju je li to moguće i kako je moguće i meni zaista nije teško da potrošim još 60 sekundi da nekoga rešim to te vrste bola i frustracije. A ti ljudi su onda zahvalni ceo život. I ono što si me pitala i malo pre, a može da se primeni na ovu situaciju, nema tu proračunatosti. Ti to radiš zato što smatraš da tako treba. I zato što tako treba, se dobre stvari dešavaju kao posljedica toga. E, to je to. Toliko je jednostavno. Samo, znaš, kao, ja ću sad da sačuvam to znanje za sebe, pa a što da ga sačuvam? Mislim, može i on da izgoogla, samo će mu trebati sat vremena, a ja ću da mu skratim to na 60 sekundi. Pa sledeći put kad bude bilo prostora za nešto lepo i kreativno, on će da se sete ili će da me preporuče nekom dalje. Preporuka je najlepša stvar za svetu kada je posao u pitanju. Naravno, nije 100% učinkovita i kroz preporuke može se desiti da naletiš na nekog ko je kreten. Ali ako ono, trčiš prerijom i čekaš ono, na koga ćeš naletiš od klijenata, dosta je problematičnije nego ako imaš 10 sjajnih ljudi koje poznaju još svako po 10 ljudi i onda nekome nešto treba i oni preporučaju, onda se to desi i bude lepo. Tako da ja dosta verujem u to. Ne verujem u te, ono, ne verujem u karmu, ne verujem ni u što u toga. Ja samo verujem da svako od nas treba da se trudi malo više nego što mora i da radi stvari onako kako treba, zato što tako treba, a ne zato što će to doneti neku posledicu ili nešto. Ali meni si ti super zato što si ti zapravo ovaj new age guru koji ne koristi taj jezik. Znači ti bukvalno govoriš stvari koje govore new age guru, ali na način na koji je prijemčiv, na primer, inženjerima.
ili ajde da sad da budem da ne budem da ostanem politički korektna i rodno korektna, pa da ne kažem ti pričaš muškim jezikom, a ja to uglavnom slušam ženskim jezikom, ali postoji jedan trend nevezano za pol o kom smo pričali više puta, a mislim nikad javno, a to je taj trend nekih instant gurua. To je nešto što je Segal pisao još 60. godina, da će se ta neka instant vera, instant religija, instant proroci i instant edukatori pojaviti. I mi sad živimo to njegovo proročanstvo, bukvalno. I pričamo ti ja često o nekim ljudima koji nisu dovoljno kvalifikovani ni sebe da srede, ali se bave sređivanjem drugih ljudi, tuđih života, tuđih biznisa, oni savetuju, oni edukuju. I ja mislim da to ne može da ne ostavi neke posledice. I na edukatora samozvanog i na one koji, sa kojima takav čovek radi. Kako sad ovo kažem da ne ispadnem nešto strašnije od onoga što zapravo jesam? Ja sam čovek koji duboko veruje u prirodnu selekciju. I ja znam da je to strašno, ali kako da ti kažem? Svi mi znamo neku priču iz 90. godina kad je nestalo lekova, pa nisu znali šta da rade, a baka baš ne vidi najbolje, pa su onda to što nema lekova, baki rešavali tako što odseku dugme sa košulje, baka popije i nju radi kao da pije lekova. Pa dobro, placebo je moćan. Jeste. I ja poštujem vrlo. Isto tako, ako tebi to što slušaš, gledaš, radi, nemam ništa protiv. Samo nemoj sebe da lažeš da ti radi. Ja s tim imam problem. Laži drugi. I to mi je sve jedno. Znači, to kako ćeš da imaš odnos prema spoljnom svetu, ne, spoljni svet uopšte nije cool. Nemoj sebe da lažeš. Zato što ako sebe lažeš, praviš veći problem na dugi staz. I to je ono što mislim da je u principu glavno. Instant guru je bilo uvek. Problem je što sada jako brzo mogu da dođu do jako velike publike. Jer smo došli u situaciju da živimo u vreme kada ta vrsta sadržaja i nadražaja je favorizovana od strane svih algoritama. Što veće šanse, mislim, veće šanse imaš da dođeš do što veće publike ukoliko određeni broj ljudi nerviraš. Jer svaka vrsta reakcije u svakoj od mreži i svakom od algoritama se nagrađuje. Pa time što neki deo ljudi nerviraš, umesto da tvoj doseg bude 500 ljudi, on će biti 10.000 ljudi. A da ne nerviraš nikog, ostao bi da tih 500 ljudi i to je to. Ja sam siguran da nerviram isto neke ljude, ali... Stvarno? Siguran sam. Ja ne poznajem te ljudi. Pa upoznaćeš, ima vremena. Ne želim. Ali, ja ne idem namerno na to svaki dan snimajući shortse, reelse i sve ostalo, gde idem na to da provociram ljudi. Većina onih koji su došli do te neke velike publike i tog nekog, nemam pojma, uspeha, poznatosti, čega god, radi upravo na taj način. Pre jedno 15 godina sam čuo jedan zanimljiv intervju sa jednim momkom iz Bosne koji je napravio jedan sjajan startup, volio bih da ga upoznam jednog dana, jedan sjajan startup koji mnogim od nas pomaže da bolje organizujemo svoje vreme, za koji su bili zainteresovani razne softverske kuće su želele to da kupe, on nije želeo da prodaje. Kad su ga pitali, dobro, šta je izlazna strategija, on ih pogledao značajno i rekao, izlazna strategija je smrt. Kao, ja planiram da radim ovo do trenutka dok ne umrem. Ako budem imao porodicu, oni će to naslediti, ako ih zanima, bavit će se time. Ako ne, ja ovo planiram da radim dok ne umrem. I ja većinu stvari... Šta je, šta je biznis? Aplikacija neka koja se bavi, da kažem, upravljanjem vremenom. Se ne mogu setiti tačno kako se zove iz raznih razloga. Pa potpisaću, stavi u komentar. Ali potpuno je nebitno. Mnogo ljudi ima koji razmišljaju na taj način. I te stvari se menjaju, se razumemo, ne znam, evo, Vukan Simić iz Fishing Bookera razmišlja na taj način. On je mogao Fishing Booker da proda 100 puta do sad, ali on živi to, on živi za to, on želi to da razvije. Što ne znači da za 15 godina neće reći, e, super je ovo bilo, ajde sad ja da unovčim ovo što imam od čipova i da kupim najveću jahtu na svetu i šta god. Možda, koliko ga znam, ne deluje mi kao taj lik, ali ima ljudi koji razmišljaju na taj način, koji prave nešto što prave sa ciljem da traje večno.
prave nešto sa ciljem da nadživi njih i da može da funkcioniše bez njih. Taj deo je malo uvek teže i kompleksnije, ali okej. Ovaj, a imaš ljude koji jure stalno za nekim instant uspehom. I jedno i drugo je prihvatljivo. Samo meni nikad nije bilo zanimljivo da pravim to nešto što ima ono, životni ciklus od 3 godine i daj da vidimo kome možemo da uzmemo neke pare i to, i onda ćemo za 3 godine smišljamo nešto novo. Ne mogu, ja sam starovremenski čovek, mene te stvari ne zanimaju na taj način. Imam nekad neke ideje i obično ih podelim sa nekim za koga mislim da će da mu bude interesantno da ih realizuje, ali ja ne ulazim u tako nešto. Ja pravim nešto što nije ono, uvek u životu, što nije po start-uperskim dogmama, ja pravim nešto što je tiha voda bre grone. Ceo život je takav. Znači, ono, da mi sad neko pita kao, pa dobro, eto, ti imaš pojačalo 4 godine, ima, ne znam, prosečno 7-8 hiljada slušanja po epizodi, kao, jel ti nije to malo? Nije. Jel znaš ti koliko je 7-8 hiljada ljudi? Druga stvar, postoji vrlo jednostavan način da ono ima 50, 100, 200, 500 hiljada slušanja. Ali ja mnogo više volim to kad uveče dođem kući tih 7 sati da odspavam ko čovjek. I da nemam, da ne moram pijem ruporut kad ustanem ujutru. I kad dolazim na posao, da sam ja srećan što dolazim na posao, osim saobraćaja, sam ja srećan što dolazim na posao jer ću vidjeti ljude koje volim i radit ćemo na stvarima koje volimo, nego da imam još, ne znam, 2000 evra mesečno, 5000 evra mesečno, 10.000 evra mesečno. Šta će mi? Šta radim s njima? Ja sam čovjek koji ne možeš kupiš poklon za rođendan. Ja sam sve kupio što želim. Ima eksperijensa koje nisam doživeo, pa eto, to jeste neka vrsta prilike. Ali nisam ono tipičan čovjek koji mu kao, ne znam, kupit ćemo mu, ne znam, Apple Watch za rođendan i bit će presrećen. Ja neću, ja da sam teo da imam Apple Watch imao bi ga. Ja ne želim još jedan uređaj koji mora punim. A i ne volim da imam sat. Ali, znaš, kao, nisam jednostavan u tom smislu i jesam za ovih 22 godine uradio gotovo sve što sam hteo. Naravno. Ima i ono stvari koje nisam, ima i iskustava koje nisam, neka ću ostvariti, neka neću, ako sam, nikad nisam pravio formalno bucket listu, ali jesam neke stvari popisio, pa dobar deo sam ja prošao, znaš. I ovo što nisam, ću prođi, mislim, nije, znaš, čega imam ja vremena, mislim, nije sad to toliko problematično. E sad, ono što jeste činjenica je da u nekim godinama koje su veće od 30 kreneš da razmišljaš čemu sve to i zašto i dokle i kako i postavlja se to pitanje svrhe. Čuo sam da ne postavljaju sebi to pitanje svi, ali ja to pitanje sebi postavljam svaki dan i sve mi je teže da sebi dam odgovor. I naravno, ima dana kada mi nije ni do čega, pa ipak ustanem i dođem, jer trening, jer disciplina. Ali da, svakako bi bilo lakše da tu postoji i taj neki viši cilj koji ja u životu želim, u konkretnom slučaju, kao što i oni koji su pročitali knjigu znaju i svi moji prijatelji i tako dalje, to jeste pitanje porodice i nekog narednog koraka, ne zato što mislim da to rešava sve probleme u životu, jer ne rešava, to pravi nove probleme, ali drugačije, zanimljivije probleme od one koje sam rešavao, nego zato što jednostavno mislim da je to negde prirodan korak dalje i mislim da je to ispravan prirodan motiv zbog čega pokušavaš da izgradiš nešto, jer meni ne treba. Ali ako će biti tu neki mali, smešni deca nekad, sigurno će budu smešni, znači nema šanse da ne budu, oni treba da imaju malo možda bolju poziciju nego što sam ja imao u tom nekom trenutku i treba da imaju mogućnosti da se izraze na možda konvencionalniji način nego što sam ja to imao. Ne mislim da sam bilo šta propustio i sve, ali možda je moglo malo lakše u tom periodu, od 16 do 25, recimo. Želim da budu spremni da mogu da prođu tako nešto, ali ne želim da prolaze nešto tako. A kako sad, pomenuo si porodicu, da bi čovjek osnovao porodicu, mora da interaguje sa osobama suprotnog pola.
Mada i ne mora u nekim zemljama sada, ali kapiram da sad pričamo o takozvanoj tradicionalnoj porodici. Nešto u posljednje vreme se više okružuje mlađim sagovornicima i neki mlađi muškarci su mi rekli jednu potpuno poražavajuću analizu ženskog pola, a to je da nije vredno cimanja. Znači da sad to ti svi izlasci i to kao to mora da upoznaje, da hoda ko po jajima, da ne uradi pogrešan korak, da to sve prosto na kraju nije vredno rezultata. I mislim da i mi kao, sad kao dva tabora pričamo, žene su s Venere, muškarci s Marsa, da žene uporno godinama misle nešto pogrešno i očekuju nešto od muškaraca, a muškarci zapravo tamo sede i misle nešto potpuno drugačije. Moja neka predrasuda kao koju sam skoro tek sama sa sobom osvestila, to je da mi u stvari stalno nešto očekujemo. A da nikad to ne kažemo i nikada jasno ne kažemo, ja sad hoću da idem, u najboljem slučaju ja kažem, na primjer, ja volim kolumbijsku kafu, znaš, i sad očekujem da ti s druge strane sutradan, evo, već si me odveo u kafić gde ima kolumbijska kafa samo, a ti očekuješ da ti ja kažem, slušaj, idem i se pijemo kafu, ajmo sutra pijemo kafu. Aj mi daj insight iz tog muškog sveta. Nisam ja osoba koja možete da insight iz muškog sveta. Ti možda daš sve insight o svemu. Recimo da, na primer, hipotetički, da se desi situacija u kojoj meni neko tako priča o tome kako voli kolumbijsku kafu, ja ništa ne znam o kafi i ne razumijem, ja bi kupio karte za Kolumbiju. To bi možda bilo dobro, možda bi bilo jako pogrešno. Ali, okej. Dobro, nemoj baš posle tipa na drugom dejtu odmah kupiš karte za Kolumbiju. Mislim, ako ćemo da gledamo istorijski, bilo i gluplji poteza. Ja sam ti rekao da nije vredno cimanje. Između ostalog, sigurno nisam jedini. Ne, uopšte nisi jedini, ti ne shvataš koliko ljudi mi govori da nije vredno cimanja. Pa zato što smo došli u vreme kada se ta vrsta odnosa svodi na funnel. A ja se bavim funnelom u poslu, ne želim u životu da se bavim funnelom. Ja nisam osoba koja je u fazonu sada ću ja da se potopim u ljude i da profiltiram ovih 500 osoba dok ne dođem do jedne koja je okej. Okay. Ne želim to da radim, ne mogu to da radim. A u velikoj većini slučajeva i jedan i drugi pol šalju pomešane signale, testiraju, prave sebi backup i to je sve okej. Okay. Ali zašto je okej? Okay? Zašto misliš da je u preduzetništvu, u poslu treba da stavimo najveći procenat jaja u jednu korpu i da se damo 100%? Zašto u vezama ne radimo to? Sve je to okej. Okay. Svako ima pravo da živi svoj život onako kako hoće. Samo ja nisam ničiji backup. I to je to. I ako imamo tu vrstu odnosa, da je tebi to lepo, ali da sam ti ja u suštini za slučaj da ti prva opcija ne prođe, izvini, ali ja nisam ničija druga opcija. Nikad. Znači, ni u poslu nisam druga opcija. Tako nisam ni u privatnom životu. To što sam ja spreman da dam, vredi više, ja verujem, od bilo čega drugog, a sad svako ima pravo za sebe da proceni šta želi. Ali to jeste problem. Jeste problem što smo neiskreni, jeste problem što ne umemo da kažemo šta želimo, a ne umemo ni da čujemo kad nam neko kaže šta želimo. Ja sam često imao problem, mislim, ja sam vrlo direktan i konkretan. I ja ako kažem nešto, ne postoji podtekst. To je to. Ako kažem nekom da mi se sviđa, nema 86 teorije iza toga šta bi to moglo da bude. To je to. I ti to možeš da prihvatiš ili ne, i to je potpuno u redu. Ja kažem, ja nemam problem sa tim da se nekome ne svidim. Nemam problem sa tim da, ne znam, moj pokušaj se završi neuspehom jer postoje dve strane, pa apsolutno svaka za sebe ima pravo da odluči šta želi. Ja samo imam problem sa tim, okej, okay, ja ću sad da ignorišem da se to desilo i stavim sve ovo u vakuum na jedno dve godine, pa ćemo onda da vidimo šta će da bude. Neće bude ništa. Znaš, ja ću kažem dva puta tako nešto i treći put neću više da se bavim tim. Jer nemam vremena, nemam živaca. I ako nekog moram dva puta nešto da podsjetim,
neće to više raditi, pa samim tim i ako nekog dva puta moram da podsjetim šta sam ono beše rekao, a to nešto je prilično upečatljivo i vrlo verovatno sam ga rekao na način koji ne može baš tek tako da se ignoriše, znaš, nije to to, jednostavno nije to to. I to je okej, samo kad nisi spreman da se baviš ono, kako beše, primarnom i sekundarnom separacijom, ono, šljunak, pesak i sve ostalo, nego hoćeš da probaš ono čoveka po čoveka, onda je to malo problem, zahteva više vremena, jer obično podrazumemo malo više i emotivnog investiranja i sve ostalo, i naravno da je teško. Ja bih voleo da mi nismo kao podneblje toliko nesposobni za bilo koju vrstu iskrene komunikacije. Jer mislim da bi život bio mnogo bolji, mislim da bismo bili srećniji, mislim da bismo bili zadovoljniji vremenom. Ne svi, ali u proseku da bi nam bilo bolje. Ali ne mogu ja to da promenim. Ja to mogu da promenim na nivou svog mikrokosmosa i tu pokušavam tako nešto ljudima naturam to, nego im pokažem šta je rezultat toga. Koliko je zapravo jednostavnije i bolje ako funkcionišemo tako. Korona je donela to da mnogi parovi, mnogi brakovi su popucali zato što su po prvi put suštinski bili osuđeni da budu jedni sa drugim. Jer mnogo je lako biti u braku tako što radiš od 9 do 5, a od 7 do 9 igraš fudbal sa ekipom i posle još neko pivo i ti si u suštini muž, otac, šta god, sat vremena dnevno, ili majka, mislim, majke obično ne igraju fudbal, ali imaju sigurno neku drugu aktivnost. I onda budeš osuđen na to da budeš sa tim nepoznatim ljudima koji su ti članovi porodice 24 sata narednih dva meseca. Neke si čak i sam stvorio. Znaš, i onda shvatiš koliko je to jedno užasno mesto koje si sam stvorio takvim. Znaš, ja ne mislim da je bilo koji, se to zvuči brutalno, ali ja ne mislim da je bilo koji brak ili veza koji su pukli, da su bili dobri pa su pukli zato što je korona bila strašna. Ne, korona je bila samo katalizator. Samo su se stvari desile brže i možda intenzivnije nego što bi se desilo. Ali da su razlozi, ono, da je trulež postojala sve vreme i da smo mi to gurali pod tepih dok nije udario tepih u plafon. I mi svi živimo u relativno malim stanovima, nema toliko mesta da se stavlja pod tepih. Niske su tavanice. Znaš, jednostavno, to je to. Kako kaže, ne znam čiji je citat, ali ono kao, pravi prijatelji te ubodu u grudi, odnosno ne rade bugarsku varijantu, nego ovu našu. I to je to. Jel boli? Boli užasno. A možda je bilo potrebno. Pa onda kad vidiš da je potrebno, onda možda nešto promeniš, možda je u tebi problem, možda je u njima, kako god, ali imaš temu za razmišljanje. A ako živite zajedno u bilo kom kapacitetu ili radite zajedno, mrzite se međusobno, to je problem. I od toga ne može da bude ništa dobro. To je nekad nužno zlo koje moraš da izdržiš, ali valjda kada je to nužno zlo, shvatiš da je to tako, pa onda probaš da uradiš nešto po tom pitanju, da stvoriš okolnosti u kojima to neće biti trajni modalitet kako stvari opstaju. Ništa nije lako i ništa nije jednostavno, ali stvari bi bile dosta jednostavnije ako bi ljudi zapravo govorili ono što misle. A jel ti okej ako te to boli? Mislim, da li si razvio mehanizam odbrane i ti takođe komuniciraš neiskreno u emotivnom odnosu kad proceniš da druga strana to radi, ili kažeš zato što si okej sam sa sobom da kažeš sve iskreno? Pa prilično sam siguran da gotovo uvek kažem sve iskreno. Bilo je možda situacija. Ono što ja radim u raznim vrstama odnosa je ne dolivam ulje na vatru u onom trenutku kad je potpuni haos. Sačekam da se stvari smire, pa onda posložim to lepo onako kako dolikuje. Obično tad bude, mislim, sa strane primaoca, obično tad bude dosta bolnije nego kad si ono, viču jedni na drugi i onda se izvire kao da to. Mislim. Jer tih 30 sekundi haosa se zaboravi. Ne kažem da je to ispravan način, ali kao vrlo često to kao jedna druga osoba kao to se zaboravi. A kad smirom sedneš i nekom posložiš šta je i kako je, onda to onako dosta dublje ostavlja posledice. Naravno, nekad reši problem, nekad ne reši problem, vrlo često ne reši problem. Znaš, ako se mi ne razumemo
ne postoji prevodilac koji će to da reši. A ne razumemo se zato što je obično jedan od nas neiskren, a nekad i ovo. Ajde da probamo da pričamo otvoreno, barem u onim odnosima koji su nam važni. Ja verujem duboko u Us Against the World. Znači, mi smo mala komuna, da li je to porodica, prijateljstvo, firma, mi smo jedno, a šta se dešava izvan nas, prema tome možemo da imamo potpuno drugačiji odnos. Ali mi jedni prema drugima moramo da budemo maksimalno iskreni i otvoreni, jer jedino tako možemo da funkcionišemo. I da, ako nekog voliš, treba to da mu kažeš. Treba da pokažeš ponekad. Ako pokažeš dovoljno često, možda ne moraš toliko često da kažeš ako ti je baš toliko teško. Ali ako ti je baš toliko teško da kažeš, onda verovatno treba da odeš da ti neko pogleda zašto ti je to toliko teško. Nisu te stvari toliko komplikovane. Samo mi nekako konstantno činimo da budu. A što to radimo? Koliko misliš da delujemo iz naših predrasuda i obrazaca? Koliko naš taj neki model društva naših roditelja, koji je bio komunizam, koji je bio nešto gde te država zbrine, gde se nije negovalo preduzetništvo i gde su zapravo međuljudski odnosi više bili zato što je nešto red. Sad je red da se udaš, sad je red da imaš decu, da ih bude dvoje, zove se Ana i Ivana, nekako. To je sve nešto, to su neki obrasci koje mi u stvari sad kao nešto pokušavamo srušimo danas. Pa, a opet i ne pokušavamo. Mislim, promenilo se dosta toga, sad se sigurno ne zove Ana i Ivana, nego verovatno Tara, Lea i Una ili tako nešto. ali, mislim, svi mi kopiramo modele koje smo videli u svojoj kući, samo je stvar u tome da ako samo kopiraš ono što si vidio u kući i nisi evoluirao ni malo, bi potrošio si jednu generaciju uludo. Znaš, kad neko krene da priča o tome kako, eto, nas je komunizam sjebao i to sve, to je bilo pre 32 godine. Neko ko se rodio tad, već mator čovek. Znaš, nemoj da mi pričaš više te priče, jer to opet jeste ono, okej, ko se nije prilagodio, desilo se ono što se desilo dinosaurusima, samo malo humanijem okruženju. A što se nisi prilagodio? Znaš, često to kao generacije naših roditelja, njima je to bilo najteže i sve ostalo. Da, sigurno nije bilo lako, ali oni su tad imali manje godina nego mi sad. Znaš, kao tek su izašli sa fakulteta, par godina su radili. Šta je tačno razlog što nisu, što je velika većina njih nije pokušala da se prilagodi? Ne mogu svi, sve to jasno. Kao, znaš, o sposobnosti jednog naroda govori ono šta se dešava u proseku. U proseku mi se nismo prilagodili skoro uopšte. Ako smo se mi u proseku prilagodili prilično okej, to znači da možemo da iznesemo i one koji nisu. Nije problem. Ali ako mi živimo naučenu bespomoćnost 40 godina unazad, pa jebi ga, onda je sve okej. Onda, brate, čekamo da vidimo šta će neko da nam udeli i to je to. Ja ne čekam ništa. Nisam ni u fazonu da idem i da otimam, ali nisam ni u fazonu da dam nešto što je moje ako sam ja krvavo radio na tom. I to je to. I svako mislim da treba da se bori za sebe. I ako krenemo sa tom patetičnom pričom s kojom često ljudi kreću kako je ovde mnogo teško, treba da odu negde malo dalje da vide da smo mi zapravo u najboljih 30% sveta. I to je to. I svaki put kad mi neko kaže da je nešto nemoguće, ja imam mnogo primjera koji pokazuju da to nije tako. I ja sam jedan od njih. Sve može ako ti je dovoljno važno i ako ti je stalo. Ako ti je cilj samo da juriš pare, vrlo verovatno možeš i da ujuriš pare. Ali ako imaš cilj da nešto napraviš, neku veliku promenu, gotovo je izvesno da će pare doći same od sebe. Ja ne verujem u to same od sebe dolaze nešto. Ali jednostavno, to je posledica stvari koje su se dešavale. Ne treba da budeš zaslepljeni kreten koji gura nešto po svaku cenu mimo zdrave logike i svega toga, ali jednostavno onog trenutka kad stvari počnu da imaju smisla, da se dešavaju, da imaju momentum, da imaju oko sebe publiku, novac dođe i to je to. Ja mislim da si ti to izvukao kao naslov na mojoj firmi kad smo pričali o anđelima. Cilj biznisa ne sme biti novac. Jeste, da. Mislim da si to baš izvukao kao naslov i ja od tad kad si ti tu meni to lepo formulisao, tu moju misao, samu sebe citiram, odnosno pričam često to,
I ne sporim da svi živimo od para i da su one važne, ali ako ti kreneš sa tom premisom, biznis ne može baš mnogo da raste i mnogo dugo da traje. Ili ne može da bude mnogo zdrav. Pa može mnogo da raste, ali ne može dugo da traje. I ne može da bude I ti zdrav. Ne možeš mnogo dobro da se osjećaš sa njom. Kao što rekoh, ti znaš da ja dosta volim brutalno da kažem neke stvari i koristim te ilustracije koje ljudima nisu nužno baš toliko prijatne za slušanje i tako dalje. Skoro sam imao neku situaciju, baš pričao sa klijentom čiji biznis je jako porastao u nekoj relativno kratkoj količini vremena. U pitanju je klasični biznis, znači nije neki IT software, nešto što može da se skalira brzo. I priča nije toliko jednostavna, pa da kažeš, pa dobro, eto, ne znam, pa to bambus raste toliko brzo. E, bambus je jedan od najprostijih organizama na svetu. Znaš šta još raste toliko brzo? Jedino što raste u prirodi toliko brzo? Pa tumor. E sad, jel hoćeš da ti to bude ono, primer iz prirode kako funkcioniše tvoj biznis? Ok, može u nekom trenutku da se desi velika ekspanzija i tako dalje. I da se to proširi. I da nemaš temelje na tim mestima gde se proširilo. Izgradi ih naknadno. Jer ako ih ne izgradiš, jednostavno će se urušiti sve u nekom trenutku. A ako se uruši kao malo, ok, nisu neke bog zna kakve posledice. Ako se uruši kao veliko, dobro, sjebao si svoj život i još jedno 200 ljudi koji su bili deo toga. Jel želiš da živiš sa tim? A pritom nisi morao, samo si bio alav, glup i zaslepljen i mislio si da su stvari jednostavnije nego što jesu. Kako je rekao srpski zet Albert Einstein, stvari treba da budu najjednostavnije moguće, ali ne i jednostavnije od toga. Ja kad to kažem, ljudi me čudno gledaju. Zato što mora da se procesira ta misla. Onda nisu moguće i to je problem. Tako. Znaš, ali to je, tako. Sad ti pričaš o tom biznisu, ja vrtim neke biznise i par komada mi pada na pamet i bukvalno isto to, bio si alav i zaslepljen. I onda se urušilo. I povukao si još neke ljude sa sobom koje si uvukao u to dok je raslo. Svako misli da je jedinstvena pahuljica i da je njegova priča potpuno ne svakidašnje drugačije od svega i onda sedneš i shvatiš da postoji još 5000 priča koje su kao tvoje i na osnovu tih 5000 priča možda vidiš šta će tebi da se desi, samo ti misliš da ćeš ti da pobediš sudbinu ili šta god, sudbina ne postoji, ali postoji ono momentum stvari koje se dešavaju. Ako je krenula grudva niz brdo, možeš da se praviš pametan, jer je ona gola jako mala, pa kad dođe dole neće biti, ali ako ne znaš fiziku, onda ti to nije važno. A možeš i jebeno da se skloniš odatle i da vidiš šta ćeš da uradiš dalje sa posledicama toga. Sve to je opet priča o prilagođavanju, priča o prirodnoj selekciji koju sam ja dosta puta danas rekao i ne bih o njoj više pričao, ali gotovo uvek je do nas. Naročito kad mislimo da je do nekog drugog, onda je obično do nas samo dva koraka pre toga. Moram da napravim, da isečem iz svih dosadašnjih podcasta tu rečenicu, jer maltene svaki gost je rekao da je do nas. I to je nešto što ljudi nikako da shvate da je uvek do nas, jer će radije uvek da okrive nekog drugog ili okolnosti, a zapravo je uvek do nas. I to je ono što kažeš. Šta misliš da je razlog? Pa mislim da je razlog naš mentalitet u kome su nas učili da to nije tako. U kome su nas učili samo ti završi školu i bit će sve okej. Okay. Neke druge zemlje koje nisu učile svoju decu tako, imaju mnogo zdraviju neku srednju populaciju i mnogo zdravije treće doba i sve ostalo. Mi smo neko ko ne razume svet u kome živi i trudi se da bude na svoju ruku. I meni je to nekada simpatično na nivou vica štosa ili toga šta smo u stanju da uradimo na sportskom terenu. Problem je samo što život traje više od jedne utakmice ili jednog turnira. Ako želiš, to je ona priča, onaj profesor kao koji je postavio pitanje studentima, možete da kupite bilo koji automobil, ali imajte u vidu da automobil koji kupite će biti jedini automobil koji ćete voziti do kraja života. Jer ga gledaju onako, gledaju. To je vaše telo. E sad, šta ćete da radite sa njim ukoliko znate da je to takva situacija? Pa vrlo verovatno nećete kupiti Ferrari. Mada,
Evo, ako si rođen 90-ih, što neke, da ne? Da, znam neke da ne? Koji bi. Ali, jednostavno, drugačije ćeš se odnositi prema stvarima i drugačije ćeš se odnositi prema svemu u životu ukoliko to što praviš, gradiš i na čemu radiš treba da traje ceo život. A ti želiš da taj život ipak traje malo duže od par godina i sve što ustojite. Tako da, to je otprilike ni neki moj ono, zaključak. Do nas je i tiha voda bre groni i ne postoji, mogu sve da vam oduzmu, ali znanje koje imate ne može da vam oduzme niko, samo bi trebalo da zaista znate to što mislite da znate. Samo. Pa, dobro. Prirodna selekcija. Evo za kraj jedno pitanje, a napisano ti je na tvojoj knjizi koja nije tu zbog tebe stavljena. Dobro. Iako si ti redak muškarac koji hoće da razgovara o osjećanjima, koji hoće da razgovara o mentalnom zdravlju, koji onako kad mu nije ni od čega kaže sad ću da, znam, da nađem dovoljno snažan konopac da se obesim, ali ipak još nisi to uradio. Znači, puno puta si nam pretio, mi smo te nekad ozbiljno shvatili, smo počeli malo manje ozbiljno da te shvatamo, ali nisi se ubio. Niti. Zašto ste, što bi rekao Viktor Frankl, zašto se niste ubili? Inače, knjiga je prevedena komercijalno i mene to strašno boli, zato što njen pravi naziv sećanja psihoterapeuta iz logora, jer je to doktor psihoterapeut koji su nacisti poslali u logor da gradi prugu. I za razliku od nekih njegovih kolega i prijatelja koji su shvatili da mogu lako da se bace na električnu ogradu i da poginu tako, on je rešio da to ne uradi. I kasnije se odselio u Ameriku i na osnovu tog iskustva izgradio ceo taj psihoterapijski pravac logoterapije. Znam da ti znaš ovo, ali mi je važno da čuju ljudi koji nas slušaju. Dakle, knjiga njegovih sećanja koja je ta knjiga je meni zelena milja. Znaš, prvi put kad sam je uzela da je čitam, to je bilo malo pred spavanje. Ja nisam ostavila do 3 ujutru i nisam mogla da prestanem da je čitam, a sve vreme mi je cijelo telo govorilo da treba da prestanem da je čitam, zato što je stvarno užasna i predivna u isto vreme. Tako da, eto, tvoj, što bi rekli Francuzi, raison d'être, ili prosto jednostavnije, zašto se niste ubili? Pre jedno 15 godina kad su se pojavili LCD televizori, imao si dve tehnologije, LCD i plazma. LCD je davao oštriju sliku i sve to s tim što nisi imao šta da gledaš od te oštrije slike jer je signal bio užasan, a plazma je davala bolju sliku. Bolje su bile boje, sve izgledalo mnogo bolje. I onda kada smo nekada analizirali to, jedna i druga tehnologija su imali svoje mane i prednosti, ovo danas što gledamo nema veze sa tim. Stari LCD-ovi su imali užasno izbledele boje, to je bilo onako isprano i bez veze. A plazma je imala super boje. Zato što je imala crno. I crna je bila crna, na plazmi, a na ovom drugom je bila nešto sivo, bez veze i tako dalje. I ja zaista mislim da jedan veoma bitan deo te mogućnosti da imamo neku vrstu dubljeg odnosa, razumevanja i svega ostalog je da osoba sa druge strane bude dovoljno komotna sa sobom i svim ostalim da se ne plaši mraka. Jer mraka ima svuda. I u nama, i u ljudima koje volimo, i ako nismo tu kada oni tumaraju tim mrakom, onda ne treba da budemo ni tu kada su u klabingu. Kada je u klabingu mrak, ali ima svetlo i čudno je. Život je klabing u stvari. Nije. Mada imam ja prijatelja koji misle da je to tako i nemam ništa protiv njihova stvar. Činjenica jeste da naravno postoje teški trenuci i činjenica jeste da ja od uvek, od kad znam za sebe, imam veoma crn smisao za humor. I uvek sam najviše to voleo i to mi je bilo uvek nekako zabavno. E sad, prestalo je da bude zabavno ovih prethodnih par godina kad je počelo da se manje više redovno dešava da se ljudi u našem okruženju ubijaju, pa onda mora paziš šta ćeš da kažeš i kako ćeš da kažeš, ali to je poštapalica. Koja nekad je samo poštapalica, a nekad jeste tema za razmatranje. Ali nikad nije ozbiljna tema za razmatranje, zašto bi to radio neko ko ima divne ljude oko sebe. To je borba. Borba sa sobom svaki dan, borba sa problemima i svim ostalim što se dešava. I nije lako pobediti. I nije lako pobediti kada imaš 16 kanala na kojima treba da se boriš, a ne onaj jedan, i na jednom nije lako, a kamoli nekim drugim okolnostima,
Ali da, mislim, to je poštapalica. Ovaj, u mom slučaju. Iako, ja se zaista duže vreme bavim istraživanjem svih tih stvari koje se tiču glave, motiva ljudi, zašto rade različite stvari, pa između ostalog i zašto se ubijaju. I naravno, to je uvek duboko lična stvar, ali za razliku od većine ljudi, ja sam nekako, čini mi se, uspeo da razumem to i da shvatim da to nije reakcija na strašnu stvar koja se desila. Gotovo niko se ne ubija u takvim okolnostima. Ljudi se ubijaju kada ne mogu više. A to što ne mogu više je uglavnom njihov život. E, ja ceo život pokušavam da živim tako da ne moram da se, da ne moram da razmišljam o tome da ne mogu više. Naravno, ima teških dana, svako ima teške dane. Ali mislim da je okej i o tome pričati. I kada sa druge strane naletim na osobu koja ne može da priča o tome i koja beži i koja se zatvara u situacijama kada treba pričati o nekim teškim temama, ovo je najteža, ali ima i drugih koje su manje teške, ovaj, shvatim da mi ne možemo da funkcionišemo. I ja objasnim, ispričam neku svoju racionalizaciju zašto mislim da je važno da budemo u stanju da pričamo o tome. Nekoga to otvori, nekoga ne, ali ukoliko ne nismo prilika, nemamo teme za razgovor, ne možemo da funkcionišemo na taj način. Da, stvari su možda prethodne dve godine teže nego što bi trebalo da budu. Svima. Pa i meni dosta teže nego što bi trebalo da budu. Ali računam da još uvek ova leđa i kolena mogu da ponesu još neke stvari i nemam problem da se rešim balasta u nekom trenutku nekih stvari koje i dalje pokušavam da izguram. Za sad i dalje mislim da treba i za sad i dalje mislim da ima smisla. U nekom trenutku ću verovatno proceniti za neke od njih da nema. Ali ono što je sigurno, to je da vrlo je neobično kada odeš kod psihijatra i kažeš mu iskreno šta misliš, a on pokušava u proseku 5 seansi da izvuče to iz osobe. Ovaj, onda imate zanimljiv razgovor. Ja sam ih imao nekoliko u životu. Ista priča je i sa terapeutima. I to su zanimanja u kojima, ja imam tu teoriju da osim u slučaju konobara, u svim ostalim zanimanjima, otprilike oko 7% ljudi zna da radi svoj posao. Kod konobara je manje. I to što ste možda otišli kod nekog da pričate na neku temu, ne znači da ste otišli kod osobe koja ima kapacitet da to razume. Nažalost, i meni se dešavalo i nisam jedini, da odeš kod terapeuta da pričaš i on pokušava da te smesti u ono kako on zamišlja da stvari funkcioniš, uopšte ne sluša šta mu pričaš. I on misli da to treba tako. Osobi koja je introvert, koja najverovatnije ima Asperger, najverovatnije je negde na visokofunkcionalnom delu spektra autizma, ne možeš da daš savet, idi potapaj se u ljude. Jer ne postoji ništa što je za tu osobu užasnije i stresnije od toga. A to je najčešći savet koji neko kao što sam ja dobio. Znam, mnogo ljudi mi se obraćalo sa tim. Ok, ajde da vidimo šta možemo da uradimo, ali to, taj feedback govori da ništa nisi saslušao od onoga što ti je rečeno. Kao i ono, kao i ako odeš kod ortopeda sa problemom sa nogom, kada nema veze, idi dalje, vrlo verovatno ćeš doći ponovo za dve nedelje sa nekim prelomom. Ako ti telo kaže, glava, duša, šta god, da nešto ne treba da radiš, možeš ti lagano da radiš na tome da možda povećaš svoju toleranciju na neke stvari, ali ne možeš suštinski da menjaš sebe. I ja sam suštinski i dalje onaj što stoji pored zvučnika. I najviše volim da na događajima sedim u režiji, jer u režiju niko ne dolazi. Ali mogu i da izađem među ljude, da se pravim da znam šta radim i da mi je prijatno i da onda ponovo pobegnem u režiju među čudake. I to je okej. Okay. I to je okej. Okay. To je prilagođavanje onome što su neka vrsta društvenih norm. I ono što je vrlo važno, jako je bitno da izgledaš nervozno i zauzeto, jer onda niko neće da ti priđe. Bez obzira što tako izgledaš nervozno i zauzeto, onda vidiš osobu koju voliš i zagrliš i budeš plišana životinja i onda svi gledaju, ništa im nije jasno i ti nastaviš da budeš nervozan i odeš gde treba. Jer ako se nastavi, grlit ćete se narednih pola sata, to nije dobro. Eto.
Malo zbog mene, malo zbog ljudi koji su oko mene, a najviše zbog toga što verujem da treba da se borim i dalje i da život živim na način na koji mislim da je ispravan. Eto, to su neki razlozi što se još nisam ubio. Pomenuo si i psihoterapeute koji daju pogrešan odgovor. Meni je jako, jako važno da kažemo da kao što se ne udaš za prvog čoveka koga upoznaš u životu, u tvom slučaju ne oženiš se prvom devojkom, tako isto ne mora da znači da je prvi psihoterapeut koga neko upozna taj psihoterapeut koji može nekome da pomogne. To mi je baš važno da kažemo, jer psihoterapeut je isto čovek i to je možda najljudskiji je zanimanje, najviše kao tema neke duše i nečega što jako zavisi od toga kakav je čovek. I zato mislim da treba da možda ohrabrimo neko ko je probao psihoterapiju i shvatio da to nije za njega, možda taj psihoterapeut nije za njega, sigurno, a ne terapija. Ja zaista mislim da svako ko, ne samo ako ima problem, nego ako osjeća da neke stvari ne funkcionišu, onako ako je nezadovoljan, ako jednostavno ne ume da izrazi neke stvari, nije mu jasno zašto se neke stvari dešavaju, treba da popriča sa nekim. Naravno, proces je da nađeš osobu koja ti odgovara, proces je da nađeš molera koji ti odgovara, a ne nešto sofisticiranije od toga. Ali postoje načini i da se to prevaziđe. Jedan od njih je da, opet ako bismo otvoreno pričali, u našem okruženju imamo ljude koji su nama slični, koji možda imaju nekog za preporuku i tu je manja šansa da naletiš na grešku, nego ako ideš na random pa šta se desi. Drugo, ja recimo dosta volim da čitam tu tematiku i ako čitajući ili gledajući, slušajući te stvari, naletim na osobu koja priča ono što mi se čini zanimljivo, ja ću sigurno porazgovarati sa njom. Možda neću postati klijent, jer razlika je psihoterapeuta i psihijatra, što si kod jednog klijenta, kod drugog pacijenta. Da. I što je jedan završio nešto, a drugi je završio medicinu ipak. To jeste, znaš, do your own research, do your own homework. Ako nisi u stanju, opet, ako imaš dovoljno dobre ljude oko sebe, mogu oni. Oni te znaju. Oni znaju šta će ti odgovarati. Gotovo uvek, osim u slučaju suprotnog pola, kada sam dobio preporuke da treba nekog da upoznam, ispostavilo se da baš treba da upoznam. Tako i ovo. Što kažu, ne bih vas dalje zadržavala. Meni je, kažem ti, rešila sam da se opustim i prepustim i da ovaj razgovor traje koliko god nam je okej, okay, kao kad kažu preporuka za dojenje, dok mama i beba žele. A znaš da ja imam ta poređenja, da ti imaš ta svoje, ja imam ovo svoje. Nisam nikad dojio. Da, ali vidiš kako je ovde lepo i udobno. Jeste, jeste, slažem se. Rekao si takođe da je teško tebi pokloniti, ja sam ti ponela poklon koji ti, ja mislim, do sad nikad nisam poklonila, a koji nekako kod tebe zapravo nije problem kad ti čovjek pokloni nešto što se jede. Naravno. Ovo nisu anđele, ovo su ekstra barovi, zato što si tako ekstra i zato što mi je ovaj razgovor meni jako prijao, nadam se i tebi. Jeste, hvala ti puno. Hvala tebi.